dobro, dobro, što je Maja ušla. E, sad vidi ovako. Jesi ti ovde preko? Šta se ovde dešava? Šta jel sam... Ne, alo! Šta si rekla, Ivana? Ajde da mi prokomentarišeš, nema šta, da uvodna pitanja. Majčice, šta ti je? Stanite! E, ne... Ljudi, poštedite vi sebe! Pa ne treba vam Miljana tu, ako već želite mir! Vidiš, moj trenutno bivši dečko pacijera. Ok, prestanite i vi, ti Miljana stani. Nije, ljudi, nije smešno, obezbedi svoju devojci mir! Ukoliko prideš za nju, pustite Miljanu, e onda... Ja ne mogu da čujem koliko me dobacuje, jer se smirite. E, stvaraju, stvarno, neću ništa. Izvori, Majo. Može. Sačekajte. Evo ovako, što se Jovane tiče, Jovana je jako dobra devojka, ima jako dobru dušu. Kako nije uspela ga zavede? Vidi, to kada neko kaže kopiranje, i to ja zaista se ne bih bavila tim stvarima, svako ima pravo da se ugleda na koga god hoće. Ja smatram da je negde originalnost u životu najbitnija. Naprimer, ja da sam po prirodi povučena, smirena, staložena, ja bih se tako i ponašala. Ja nisam kriva što me tako napravi ovako ludu. Tako je, kao vatra živa, vidiš kako znaš, da. To je moje prirodno stanje. E, daj mi njih dvoje prokomentariš. Uroš, Jovana je zaljubljena u njega, lep par su, Jovana je zaljubljena u njega. Mislim da nije iskrena kada kaže da se zadovoljava samo seksualnim odnosima, to ne trebaš da pričaš, zato što ona hoće njemu da udovolji, da on misli da je to tako samo da bi ga zadržala. To ne treba da radi. Ako već osjeća, a znam da je zaljubljena u njega, treba da kaže da ja sam zaljubljena u njega, to radim iz tog razloga da ne pomisle ljudi da to radi, eto što je čaknuto u glavu. Rekla sam Majo da sam zaljubljena. Stani sekund, ali Jovana bi volela, znam šta pričam, ne pričam sigurno u tvoje... Ona će da bude kao hladna, a nije. Nije, nije. Neću ja da budem hladna, on zna da nisam nikad hladna. Ona kada se posvađa sa njim tri dana, legne, spava, ne može da dođe sebi, zato ja vidim da je stalo po tim nekim stvarima. Jednostavno, Uroš je meni jasan, moram da kažem. Jasan mi je samo što nije baš lepo, znaš ono, kada popiješ dva, tri piva, e onda kao može. Znaš, stani sekund. Ćemo stoti put da govorim da smo imali 5-6 seksualnih odnosa pre toga. Dobro. Što, ovo je samo poslednja situacija. Znam, ali znaš da je zaljubljena u tebe, razumeš me? Ne kažem ja da si ti tu kriv. Pa zato i govorim ne. I zato i govorim ne. Ne kažem ja, slušaj, izvin. Govoriš ne, pa uradiš. Ne kažem ja da si ti kriv. Ona je to prihvatila i ona kao žena mora da ima tu odgovornost da malo više poštuje sebe. Možda da je hladnija prema njemu ili da onako udari kontru, možda bi situacija bila drugačija. Znaš, ako neko vidi da je sve odmah može ovo, ono, podilaziš, e, tu već dolazi do nekih stvari. Znaš, tako da, ne znam šta da kažem u principu. O čemu mi, Majo, izvini, ovde pričam, on se primio na tebe. Ustaje objašnjavo novinarima. Poenta je priče, naravno da sam promenio odnos prema njoj. Ja da bi mogo da bude s tobom kad hoće. Jer negde u startu, kada smo imali to što smo imali, ja sam prvi put video to ponašanje, to njeno dide za mene da laže. Ali ja onda tu nisam kriva, ne mogu da... Ne, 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 kažem, prvi put kad nešto nije bilo u redu između nas, ona je išla, pričala po kući za mene neke stvari koje su laži, koje ja nisam rekao. Ona se meni izvinula za to, ali tada je to meni bilo normalna stvar. Prošlo je tada 4-5 meseci, meni ona jeste draga. Pa ja nisam, šta da radim, da su tu neke... Jer ti je ušla pod kožu. Pa nije ni čudo, pa pogledaj. Ti je ušla pod kožu, Jovan. Ima klip, kako bi ti rekla. Naravno da mi je draga, zato i kažem. Šta ću se zvešti ljubavi moja, bivša trenutno? Jao, evo ti, gleda ova čoveče, ne može od ove da se dođe, da se dođe na red se priča. Ona bi, čoveče, danas dođem u radio, samo sebi žena priča. Voditelj mi govori za profesionalnost. Sad čekaj. Čekaj, poenta je priče. Da svaki put mi kada razgovaramo, baš iz tog razloga negde što mi je draga sve, ja iskreno kažem kako stoje stvari. I kažem joj, kao što sam i ovde rekao, ne treba ti to da radiš sebi. Nijednoj devojci to ne treba da radi. Ti nju savjetuješ tako, ali jel radiš ti za njeno dobro ako je... Negde kad smo poslednji put imali tu situaciju koju smo imali ovde i sve to, kad sam ja shvatio definitivno da se u njoj to nije ugasilo, sve to što ona meni priča, da i dalje to, da ona i dalje ima emocije neke i to, ja sam joj rekao da neću više da budem u toj priči. Baš zbog toga. Ali planirate da nastavite da imate odnos? Ne, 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 mladi smo, ja kažem, zezali smo se to veče, poizmirili smo se, opet smo negde popričali, popili smo. To su meni normalne stvari, ovde se sad od toga pravi... Mislim da je Jovana ovde sebe pocenila, dosta, dobro, tvoj izbor. A zato... Nje je napička, malo ne vredi. On, kada je bila ona... Svi te hvala da si dobra devojka. Kada je bila ona situacija za litoviziju, kada smo bili u toj nekoj vezi, on je bio dosta hladniji i dosta... Majo, idi kod njega, idi kod Pantera.
On je bio na početku dosta hladniji, dosta grublji, dosta drugačiji prema meni. Sad je dosta bolji. Jeste da mi nismo u toj vezi, da je svašta bilo između nas, ali je dosta bolji. Jel ti ciljaš na to? On priča satima sa mnom. Pre ovoga kad smo popili, pre nego što smo uopšte krenuli da pijemo, ja sam sat i po vremena sedela s njim i pričali smo najnormalnije. Tu smo se pomirili i spustili loptu. Yes. Tamo kod rehaba. On je prema meni dobar. Jel bi bila pančevačka snajka? Meni je krivo. On svoje kvalitete isto ne pokazuje. Čecite hvala njegov. Da, neće da priča ni o svojim kvalitetima, izi neće njega, da priča ni kakav ni šta je. To ja znam sama kad pričam s njim. On je drugačiji za stolom, drugačiji je sa mnom. Sad je dosta bolji prema meni nego kad smo bili u toj vezi pre. Dobro. I eto, ja... Eto. Hvala vam, pratit ćemo vas, gledat ćemo vas. Vidjet ćemo drugo odnose vaše. Neću da kažem nikad više da ne bude... Hvala. Evo, desilo se, hvala, neću ni... Dobro. Jel želi neko da prokomentariše? Bebica, ajde čujemo tebe. Borim se za plasmana. Bebica nas razvaljuje sve, samo da znate. Što bi rekla? Pa Bebicu sačuvaj njegovu Teodoru, ne može ti im ništa ovde. Dosta sam vam ja šutio. I Gačić digao ruke. Ovako. I Gačić počeo da spletkari okolo, nije mu zanimljiva Teodora, nema više. E, ovako, što se tiče Jovane, ja sam to Jovani hiljadu puta rekao da se ona ovako samo ponižava. Da. Tu, ta njena originalnost joj ništa neće doneti dobro ovde, zato što radi stvari koje ne treba. A što se tiče ovog Filipa Sali Ekspresa u ovim ukrajinskim giljama, dobro, mrmote, pričaj, ajde, pričaj, on mrmote. Nju savjetuje kako treba, a sve radi kontra. Ti nju samo kanališ, ti ustaneš ovde sad kad si dobio ovaj klip umesto da si rekao dobro, i nisam zaljubljen, nemam neke emocije prema njoj, ja imamo to, rekao. To, nisi rekao to. Ne, ja sam to tačno tako rekao, nemam ne, emocije i nisam zaljubljen. Ti si rekao da je ona bolesnica. On ju ovde da, ponižava još više, tako je, ja, pa onda ispada pa, kako su oni imali seks, ja. Pa se on još i napio. On je bio kod Slađe u krevetu, molio za pivo ovde, nije mu dala. E, ja. Ko sam ja morao da otvaram prodavnicu da im prodam pivo? A ko mi rekao da odem kod tako, da. Ja sam rekla! E, što se toga tiče... Znači da se ne izvrće priča da sam ja išao nekog da... On ovo namerno... Da, on ono što Ivan priča ima logike da ona kopira Maju, da hoće da bude atraktivna, da hoće da bude ovde prepoznatljiva po nekim stvarima, da ima svoj neki taj identitet u realitiju, ali on je degradiran non stop. On namerno radi sve kako bi nju ponizio što više, a sebe sad kao ustane ovde, drži govore, ima one dramske pauze, češka se, razmišlja, tako da ti si ozbiljan degenerik, ja sam ti rekao hiljadu puta, i namerno degradiraš ovu devojku. Umesto da si ovo je zaštitio... Ovo je meni degenerik, priča sam je. Ja degenerik, mrmot tako dobija je. Batine ovde, muva mu se devojka sa svakim u kući. On priča nekom da je degenerik, jebali ga tri godine, da... imali seks pred njim, on plako moju. A čekaj, nisi uspeo da mu zavrati, da mu uvatiš ribu. Ne može, ja sam siguran, tako da nemam problem. Ko će njemu da vata bilo šta? Nisi uspeo Teodoru da zbariš. On konstantno ponižava. Evo kad pređu tu jubilarnu rampu ćemo da vidimo, prvo kad ga sačekaju da dobije batine za pare, što nije vratio degenerik. Može, neka čekaju. Onda kad dostavi devojka, kad se vrati na Boga, neka dođe. Finalno veče, narod pita, ako ne ovde. Borira, dobro. Dobro. Je li vezano za belu kuću? Naravno. Opa. Znači, degradira ovde. Jovanu sad ponižava je najstrašnije, ali on to radi. Sad, svi pričaju da je on zaljubljen u Maju bio, da ima nešto da radi sad kontra Maji, a ponižava non stop i Aneli. On non stop ređe Aneli. Tako da, ovde mi ništa nije jasno o njihove vezi, šta on radi, šta on hoće da postigne, što to radi sa Jovanom, što je nikad nije zaštitio, što nije rekao da, i meni je lepo, mi to radimo, tako nam odgovara. Da li ćemo biti u vezi ili nećemo, mi ćemo to da odlučimo, da li će biti ovde ili ne, to je okej. Okay. A ne ovako ustane, ona je bolesna. Što je ona bolesna? Ne, ja nisam rekao bolest, rekao sam da nije dobro. A što nije dobro? Nije dobro, zato što u ljubavnim odnosima nije dobro. Ali što u nije dobro? Ka... Jesi ti bio dobro? S njom u vezi? Da, bio sam. Koliko ste bili zadnji? Ne znam. Tri dana? Ne, dve nedelje. Dve nedelje. I šta tu nije bilo dobro? Nije bilo dobro. Kakav si ti bio? Šta tebe boli kurac? Pa ti nisi bio dobar u toj vezi. Zato što si bio glavu razmeto on nije bio dobar u vezi, a ne Jovana. On je flertovao sa Majom, stavio scene sa Majom i onda je svalio sve na nju. Nit časti, nit države, ja pričam s ovim mrmotom. Ne, da ga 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 ne, da
zašto? Da koga razgovaraš? Nigde, njemu izjebali čovjeku i razgovaraju pre 3 godine u kući za kjerako Miljane, gde je živeo tamo. Čako da, on konstantno nju ponižava, ali ona mu to dozvoljava zato što je zaljubljena i samo da bude tu uz njega. Da je on bio drugačiji u toj vezi, da nije flertovao tada sa Majom, da nije tada bacao one lemure šta je bacao, Juri upaljače. I da si ti Jovana bi bila druga ne grob, druže, aj batali. Nema veze, ali ja se ne menjam. Ja sam isti. Druže, ako ti si muvao Teodoru, nisi je smuvao. Maju, otišao kod Stanislava. Da, ja sam pomozite mi još. Brate, vidjet ću on napolje. Jovana, bre, daj, bre, Tamara TikTok. Tamara TikTok, normalan. Tamara TikTok, hvala, slađa. Sara Marbella, slađa. Sa Milicu imam, Ivana, da. Ja stvarno tebi treba odgovaram. Sara Marbella. Što pričaš. Marbella, Sara. Moguće da ti pričaš ove budalaštine. Bravo. Uroše, moguće da ga... Da nijednu nisi mogao da smuvaš. Jeste Sara. Neverovatno. Ja sam totalni... I sad Jovana ne valja. Ma da, ja sam totalni degenerat. On ni sa Sarom nije bio u vezi. Pa kako, objasniram Uroš. Pa šta, kako, šta hoćeš ti kažem? Sara, ovdje odlepila za mnom, odjebo se posle dva dana. Devojka me dva meseca. Nema šta laže. Ja imam ljudi koji su bili oko mene dok se to dešavalo. A ovaj degeneri koji ne zna ništa ni o čemu priča da ja lažem. Ljudi bili oko mene kad se to dešavalo. Ja rekao devojci, idi igraj Sims bre na TikToku sa debilom. Ilima, bre, ti nisi Maja, rekla da ti nije ozbiljno shvatila jer si svuda probao i tako dalje i tebe to izgleda da jede. Sa slađom nikad nisam uopšte imao odnos da se neki... Nije bio u vezi, tako, nije bio u vezi. Ma jebala te, Sara, nikad nije ponižavao za stolom, nikad nije rekao da je bolesna, nikad nije rekao da je nenormalna, da kuja. Tako bilo? A isto je radio. A ne bih razumela, Sara. Batio iz kreveta bio. Naravno, naravno. Šta sam uradio sa Sarom? Na korak veze sa Majom. Na korak. Sad li ti otežava celu situaciju? 5 dana još. Ne, znači da ova strana ima 10 advokata drvnih koji pričaju laži. Ne, ne, ali jer se ti i Stanislav merili bicepsa. Tako je, tako je. Ove sitne stvari. Jesu merili bicepsa i tricepsa, sećam se ja. Malo ti je falilo, jesu? Dobro. Uroše, fokus treba ti bude jedna devojka da pokaš kvalitete. Kao udvarač, kao osvajač. Fokus mi je ponedelje kuća, bre, kakve devojke, bre, ajde. On će se baci na trening i ovo. Ja sam u treningu 14 godina, za razliku od tebe. Milena, Juri Kokoške po dvorištu, Milena i Riči. Sutra ti pravim tek dve šišarke. Idemo. Idemo. Šta mu radite, vam nije žao. Nije žao. Da se sve imam jedno kad izađe.